Nezadovoljni jer više od mesec dana čekaju rešenje problema prelaska do svojih njiva, poljoprivrednici iz Badovinaca koji imaju zemljište na levoj obali reke Drine, u 9 sati jutro s traktorima i priključnim mašinama blokirali su granični prelaz na Pavlovića mostu. Jučerašnjim zaključkom vlade Republike Srpske i Republičkog štaba za vanredne situacije, ovo pitanje je trebalo biti rešeno, ali je kasno sinoć stiglo saopštenje iz federacije kojim je ta odluka osporena, uz objašnjenje da je pitanje granice u isključivoj nadležnosti savjeta ministara, koje svoje odluke donosi na predlog ovlašćenog predlagača, odnosno Ministarstva bezbjednosti. Čak je objavljena i odluka štaba Republike Srpske da će naši poljoprivredni proizvođači danas moći u svoje njive. Posle toga je stiglo obaveštenje od Saveta ministara organa federacije koji je nadležan za poslove, granične poslove, da oni nisu doneli takvu odluku i da bez njihove odluke nema još uvek normalnog prelaska granice u ovom vanrednom stanju. Po informacijama koje smo dobili, u stalnoj smo komunikaciji sa Ministarstvom poljoprivrede, malo čas sam čak obavio razgovor direktno sa ministrom, veće ministara zaseda, situacija već uzavrela, da je narod izgubio strpljenje, da je panika već vlada među narodom, jer optimalni rok za svetu već je praktično i prošao, tako da je ovo možda zadnji moment da te naše njive sa leve obale reke Drine budu obrađene. Ali opet, kao što rekoh, treba gubiti nadu, nadam se da će razum prevladati i da će organi Bosne i Hercegovine doneti odluku koja je u interesu i naših i njihovih građana. Smatramo, ako ne budemo mogli preći, da nam kažu u oči da ne možemo i ne nam nadoknadu štetu, da se džaba ne zanimamo i da ne blamiramo se ovde kao u ovom savremenom svetu. Tako, ne znam više šta da vam kažem, ipak je ovo prevazišlo sve mere iskupljanja ljudi koji imaju posla kod svojih kuća i ostavili su stoku kod kuće i poslove ove proletne, tako da zamoljavam vlast našu i ministarstva koja su nadležna dođu da nam pomognu. Jel da nam kažu da nema ništa, da znamo da damo Bosancima pod kiriju tu zemlju i da ovde kupujemo šta nam treba za jesen. Tako da, eto, ipak je zadnji rok ovo sa rešenjem. Šta se dešava? Naš problem traje već 30 godina. Svaki vršaj i svaka setva nam presedne zato što svaki put imamo problem na, kako da ga nazovem, graničnom prelazu, zato što njihova policija, tačnije kontrola, stoji na našoj zemlji. Tako da mi uopšte ne ulazimo u Bosnu i Hercegovinu i to je glavni problem. Uvek nam traže dodatnu dokumentaciju. Mi moramo ponesemo đubrivo na njivu, moramo seme, oni nam stalno prave probleme zbog toga. I mislim da smo, ovo je sad problem, isto momenta mora se reši. Ali ovaj problem sad moramo rešiti i zbog jeseni, jer mi ćemo možda posemo sutra, preko sutra, danas, ako se donese odluka. Ali ako se virus vrati u novembru, mi ćemo ovaj problem imati ponovo. Mi ovaj problem već imamo 30 godina. Znači, naš zahtev je da se njihova kontrola policijska pomeri na mesto stvarne granice. To je to. Mi se odavde do tada nećemo pomerati. Nije problem samo ove setve. Definitivno kako je postavljena taj granični prelaz tu, meštani Badovinaca imaju problem sa odlaskom u svoje njive. Treba razmišljati, znači dve države treba da razmišljaju o postavljanju granice na stvarnu granicu, granične kontrole, i tim bi se poštovali državni svi sporazumi. Ovako više ne znamo, znači, nikog šta određuje, da li je to Republika Srpska, da li je to Federacija Srbija, znači ljudi ne znaju više šta i kako. Jedne informacije su ovakve, druge su onakve, i krajnje je vreme da se postavi granica tamo gde treba da bude i ovih problema više neće biti. Na preskonferenciji u 14 časova predsedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine saopštio je da se tokom jučerašnjeg dana pojavio nesporazum između onoga što je utvrdio Republički štab za vanredne situacije Srpske i stavova koje je izneo ministar bezbjednosti u Savetu ministara. Te da je između ostalog na današnjoj sednici u jednoj od odluka rešeno i pitanje prelaska poljoprivrednika u prekograničnom području. Više od 70 traktora i veoma nezadovoljnih Badovinčana nedaleko od Pavlovića mosta i nakon 16 časova čekalo je odobrenje kako bi konačno krenuli u svoje posede i pokušali da stignu do obave planirane prolećne radove. Tek u 17 sati kolona ratara najzad je prešla u svoje parcele na levoj obali reke Drine.